zato sam i primio ovaj booster. Dva mlada para. Da pozovem Miloša na jedno piće kući. Posle. Započinju vezu u jeku korone. Dobro je. Lepo se provedi i uživaj. Miloše. Molim. Sve je neizvesno. Paska. Baš kao i njihova potraga za adekvatnom zaštitom. A kondom? Pa istekao mu rok. Nije to jogurt da mu istekne rok. Molim? Kondom. Ličnu kartu. U toj avanturi, u noći pred njima, Vidi, neko kršim zakon. srešće se sa plejadom uvrnutih likova Treba prevoz. koji stoje na putu njihovoj sreći. 2000 dinara za vas. Babu bole noge, čujete? Da, pa svakako biti ja pomogla vama, ali ne znam kako. Kažu da su ključne. Došli smo po kondome. Koliko vam treba? Pa daj 2 komada. Da ću vam ja 4-5. Da se nađe za svaki slučaj. Film Pavla Vučkovića. Možemo do Ustaničke 129. E pa ne može. Vozi vas na jedno lepše mesto. Zaštita pre svega. Od sada ekskluzivno na Apolonu.